Sada ćemo nastaviti taj projekat. U tom periodu prošle godine smo radili projektnu dokumentaciju, kao što sam naglasila, uz odobrenje kancelarije tokom čitavog procesa. Oni su odobrili sada konačno projektnu dokumentaciju, potpisali smo i ugovor sa kancelarijom. Tako da ulazimo u drugu fazu rekonstrukcije škole 8. septembar. Odobrena sredstva su oko 60 miliona sa PDV-om. Dakle, kada se vrati ugovor iz Beograda, očekujemo raspisivanje javne nabavke u nekoliko narednih dana. Šta ćete sve raditi na školi? Dakle, vrednost radova je, procenjena vrednost radova je oko 60 miliona, vidjet ćemo posle javne nabavke koliko će to biti. Radit ćemo zamenu svih toaleta, radit ćemo deo fasade, pošto je deo fasade ostao nedovršen, kompletno uređenje spoljašnje, dakle igrališta, deo tribina će biti sređeno i spoljno osvetljenje. Tako da ćemo sa završetkom druge faze imati kompletno sređenu školu i odradit ćemo i ogradu oko škole 8. septembra. Da li je to predviđeno da bude završeno tokom letnjeg raspusta ili do kraja godine? Kako to? Dakle, sada je potpisan ugovor s naše strane. Raspisujemo javnu nabavku, kao što sam rekla, za nekoliko dana po odobrenju kancelarije. Javna nabavka traje oko 30 dana, rok za žalbe 10 dana, tako da u najboljem slučaju računamo, ako sve bude u redu, da imamo izvođača narednih 45 dana, tako da planiramo da radovi budu u toku letnjeg raspusta.